pričam kod tebe, ti trčiš od... Ajde, trči, idi trči. Naći ću izlaz. Sram te bre bilo. Hoće da gradi realiti karijeru. Prave zdravo zato što ti devojka rekla mrš. Sram te bilo bre. Mrš bre. Sram. Ne postoji Siniša Antić. Šta radiš u pubu? Spava Stanislav. Ljavo, brate. Znaš što se ne ljutiš da sam mu rekla, nemoj da vičeš na mene mrš. To je razlog što on ovo radi. Bože me, saču, ja... Šta je, sad, kad bi uvek se bilo... Nemam, uzao mi ga je neko. Brate, ja sam, evo, ja sam sad u šoku. Ja sad ne znam šta da kažem. Ja sad ne znam šta da kažem. Nego to on što oprosti kao 105 stvari, pa mi se sad vraća na sve, e to je već njegov problem. To već nije moj problem. Ja ću izađe od vrata. Ne, ne znam, ja sam mu prišla, on je otrčao od mene, kao da sam mu prišla da ga nabodem, brate, neče. Plaši se večeras, šta će biti na dalče doće njegov porodice, to suočajavanje se plaši, pa traži da bi se posveđao s utopom zbog toga, zbog mene. Nemoj molite ti da se mešaš dovoljno. Ima pravo da se mešam u sve teme. Ali kažem ti, ako smo u problemu, mi pusti nas da rešimo, a nemoj ti da budeš... A samo ti ja kažem, da ne bude ti da si neki tu, znači pusti nas dvoje da rešimo i to je to. Da, onda komentariš imam pravo ja. Dobro, okej, ali pusti. Darijane, ajmo. Kako meni sad ovo izgleda kao... Ne mogu kažem folira reakciju, ali meni je ovo foliranje, izvini. Meni je ovo foliranje klasično. A kada ti se posvađali za stolom? Za vreme, evo šta se desilo, ti ispričam. Za vreme sastanka, on pita, Anita, koliko još ljudi ima? Ja kažem, brate, šta smaraš, devojku, pre minut je rekla da imaš 10 ljudi. I on meni kaže, nemoj bre da vičeš bre na mene, kao, nemoj bre ti tako da pričaš sam. I kažem, nemoj da vičeš bre na mene, aj skloni se mrš. To sam mu rekla i on je zbog toga ovo uradio. Znaš, to je razlog što si ne rekla, nemoj vičeš na mene, ajde mrš. Unem ti su sve da je tako bilo. E, i on se kao napravio, znaš, sve ovo. Važi. A gde je sada kod hotela? Marko s njim? Pa, da. Evo i Lakić je bio tu. I Terza. Samo to, nije nešto zbog izlaganja nekog. Ma kakvog izlaganja? Rekao sam da vičeš na mene, ajde mrš, i on je napravio dramu. E, to je razlog da se pravi drama, jebati. Honorari. Nego istino, očigledno, ne može više očima da me gleda i hoće da se skloni i sad ne zna na koji način, a sa mnom. Je to očigledno jedini razlog. Što on ovako reaguje, što ne može da me stvari i da me gleda očima, voli me, ne može... Voli me, a ne može me gleda očima, zgadila sam mu se i sad ovako ovo sve radi. Znaš koliko bi izdeš ovako odnosa? Minut i pol. Majkom sekune. Ja se s ovom ženom razišao, hvala Bog, prijatno. Tako i tako, ne može i to je to ostalo s njom preteskom. Šta je ovo, brate moj, Bog tevo, ljudi, ovdje, ja ne znam šta je ovo. Ne govorim ja za njega, govorim generalno za sve. Moja mi. Bolest. Mis meni. Sad će opet ispast da pričam s to. Pa ovaj odnos ispada tako. Ali, stani. Naš odnos tako izgleda. A ko je to krije? I ti i on. Oboje. Oboje, nije samo, nisam samo ja. Ali... Ova reakcija... Vidi, neću to da pričam, ali samo ova reakcija na ono... Ti nemoj da vičeš na mene, ajde mrš. Čuo sam ja to. Čuo sam, pa sjedi ja onda kretim. To je sad razlog za toku dramu. Ja mu sad... On se iza hotela, ja mu prišla. Dole kod kapi, ja mu prišla. On ustao, znaš koji šprint uhvatio kao beži od mene. Kažem, gde bežiš od mene, bre? On od mene beži. Ne znam. Neće se miješati, vidim da je loše, vidim da mu nije dobro.